E pa dobro jutro. Dobar dan svima. Danas sam rešio da vlogujem ponovo. Prvo, jutarnja rutina, jutarnji detoks. Čatko prije. Jedan od glavnih razloga zašto sam rešio da ponovo vlogujem. Prvo, nedostaje mi. U isto vreme me malo smara, ali mi nedostaje. A druga stvar, moj kum je postao youtuber. I mnogo me nervira. Mnogo me nervira. Hoću da mu pokažem kako se to zapravo radi. Iako nisam youtuber, ja sam bolji youtuber od njega, to je ta situacija. Pa dobro. Danas idem na probu svoj kostima za spot. Evo neke sastanke i idemo u studio da čujemo kako izgleda pesma u ovom trenutku. Još malo pa gotovo. A da, idemo da update-ujemo ovaj setup, ovaj vlogging setup. Mislim, nešto što sam hteo već dugo vremena i ovaj, mislim da je okej da častim sebe sa tim objektivom. Koji će mi značiti u svemu ovome što ja radim i ovim manjim kanalima. Sada ovim vlogovima, hvala. Čovjek me pušta da prođem, to je lepo od njega. Idemo! I evo ga, novi setup, novi objektiv. Opala! Ludilo. Ja sam zadovoljan. Sjećate se onog dečka što sam vam pomenuo, onog youtubera, onaj što je moj kum, što je također i moj tonac na mojim svirkama. E pa sad ćete da ga vidite. Force, šta radiš za koji kurica? Evo, rešio sam da ti pokažem šta znači biti youtuber, a neko ti. Dobar dan! Dobar dan, što se skrajim. Molim? Dobar dan, što se skrajim. Ajde, jedeš. Ajde. Ajde. Bila je interesantna situacija sad, gde smo prebirali sve moguće pare iz džepova da bi platili ćevape, na primjer, kartice. Gde si strađa? Idem da slavim rođendan Dinjenog Ćaleta i sestre, koji je jedan za 5 dana, jedan za 10 dana. Tina je njegova žena, moja kuma. Pozdrav za moju ženu, njegovu kumu. Gde su? I za moju kumu. Ne znam šta si rekao sad. Gde su klipovi? A, pa bio sam bolestan. Kad ideš ti sad ću mi. Sad idem u studiju, idem kod Bokija, da rešimo nešto oko refrena, pa onda idem kod stiliste. Da ne bi izgledao kao ja, kao hobo, pa sam on već ne izgleda. Idem kod stiliste, treba da rešimo, imam prvu probu odeće za snimanje spota. I poslije imam sastanak sa mladencima i to je to. Onda idem kući. Standardan day. Yes! Great success! Yes, samo što ga danas snimam. E, ali ja idem u Beo, pa kako ćemo sad? Stigli smo na vama nepoznatu lokaciju gde se nalazi studio u kojem sam snimio svoju novu pesmu. I idemo da posetimo Bokija da vidimo šta je to sprčko do sada. Ovo se čuje moja nova pesma. Dobar dan! Vlog Simić, na usluzi. Si mi dobar? Evo sa novim zvučnicima, kako drugačije.
boja prava. Brate, sad čujem svašta nešto što bi drugačije. To mi se ne sviđa, što si rekao. Ne, sitnici su u pitanju, naravno. Okej. Dobro. To je dosta za vas, nema više. I eto, finalne te neke stvari su urađene, projekat se šalje na mix i kroz par dana imamo pesmu, a prek sutra snimamo spot. Jedva čekam da čujete, jedva čekam da ja čujem i vidim kako to sve zapravo izgleda u stvarnosti, a ne samo u mojoj glavi. Studiju i sad kasnim na probu kostima za spot i stilista će da me ubije. Preživeo sam, nije me ubio stilista, tako da na konju smo. Dobro je. A izgledat ću prilično lepo u spotu.